U detinjstvu je imao dvije ljubavi, politiku i sport. Kada je reč o Stefanu Krkobabiću, politika je pobedila. Sa njim smo u pauzama između dve skupštinske sednice razgovarali o njegovim idejama kako da srpska sela budu kao francuska i predlogu da penzioneri dobiju 13. penziju. Pored toga pričali smo i o fudbalu kojemu je velika ljubav kao i Partizan, a otkrio nam je da i dan danas nađe vremena za svoju drugu ljubav. U prošlom mandatu sam bio poslanik i potpredsednik Skupštine, tako da nisam znao za taj interesantan podatak da je taj prosek starosti poslanika. Pa mislim da stvarno Skupština je ogledalo našeg društva. I kad pogledamo, tu su reprezenti naroda Srbije i raznih regiona i različitih političkih partija i upravo to i jeste demokratija. Da imamo i one najmlađe, da imamo i one starije, da imamo stvarno i sve obrazovne profile, samo na taj način ćemo da reprezentujemo državu Srbiju na pravi način i građane Srbije, ali tako. I mislim da samo, da mora da postoji jedna reč u svemu ovome, a to je odgovornost. Ako nismo odgovorni prema tima koji su nas birali, sve to nema svrhe. Pa baš sam negde neposredno posle korone imao čast da budem u francuskom parlamentu i francuskom senatu i da razgovaram sa njima. I oni su mi upravo otkrili tu stvar da je preko 1% stanovništva je počeo da se vraća iz grada u selo, što je stvarno neko pre nije mogao da poveruje. Danas je to realnost, da se ljudi vraćaju na selo. To je pre svega i zbog dobre infrastrukture u samoj Francuskoj i dostupnosti interneta i svega. Prosto su ljudi odlučili da zamene ovaj asfalt, evo kao što mi danas ovde govorimo na 40 stepeni, prosto su odlučili da zamene za neku prirodu i verovatno im je tamo i lepše i lakše. Imamo i taj novi pokret ljudi koji se bavi IT-om, koji isključivo radi iz ruralnih područja, iz sela. I potrudio sam se da ta naša iskustva ovde upravo prenesem i u razgovoru sa ministrima i predsednicom vlade i da pojasnim kako to kod njih u Francuskoj uspeva, a nadam se da će i u Srbiji da uspe. Iskren da budem, na početku jeste bilo teško. Ja to merim samo sa jednom stvari, a to je koliko je bilo tih upadica. I to na početku je bilo puno, sada me svi slušaju i mislim da je to veliki uspeh. Nijedno poštovanje ne može da se dobije tek tako. Možete da ga dobijete samo mukotrpnim radom. Mislim da sam ga zaslužio. Mislim da imam korektan odnos i sa kolegama iz našeg koalicionog partnera Srpske napredne stranke, ali i sa kolegama iz opozicije. Trudio sam se stvarno u ovom mandatu kao šef poslaničkog kluba PUPS-a Solidarnost i pravda da unesemo jednu novu politiku, to je nikad nećete primetiti da naši poslanici dobacuju. Kao u početku me je bolelo, danas sam negde i oguglao, iskreno to je stvar koju morate da prihvatite u politiku. Kada uđete, ušli ste, javni posao je takav da morate da prihvatite da kao javna ličnost obični ljudi, politički protivnici imaju pravo da se bave sa vama, to je tako i ako to ne možete da podnesete, niste za taj posao. Kada primite udarac, mislim da taj udarac treba ili ne treba, zavisi kako je ko senzibiliteta da uzvratite. Samo je bitno da ne bude ono ispod kolena što kažu, ali mislim da imate uvek pravo kada ste napadnuti da odgovorite i mislim da sam uneo jedan novi princip u radu naše poslaničke grupe, to što stvarno svaki put kada se nešto desi, ja ustanem pa odgovorim. Ono kada smo birali vladu, mislim da sam 10 puta ustao u jednom danu da repliciram. Tu stvarno skidam kapu Milenku Jovanovu, on je govorio 700 puta, od toga mislim da je bilo pola replika. Tako da kada napadnete bliske srodnike i porodice određenih ministara, a pre svega mislim to se najviše vidi kada napadnu porodicu predsjednika Republike, moramo da razumemo jednu stvar. Porodica predsjednika Republike, ćerka i sinovi ne bave se politikom. I morate da izdvojite decu iz politike. Ja se bavim politikom i vi mene napadate pre svega kao političare. Ja se zbog toga neću naljutiti, ali ajde da izdvojim one koji se ne bave politikom i to nije način. Tako porodicu treba zaštititi. Oni koji nisu u tome, prosto ne treba ih uvlačiti u to. Oni koji su tu, odlučili su da budu tu. Ja sedim u toj skupštini, kao što imam prava da iznesem svoj stav, neko ima pravo da kaže i da grešim. Tako da, to je sve legitimno.
Naravno, mislim da uvrede nikad ne treba da se iznose, jer to pokazuje nedostatak argumenta. Imao sam tu želju i pre nego što je deda još postao poslanik davne 97. Politika me izuzetno interesovala od uvek, pratio sam i skupštinska zasedanja i to. I mislim da u politiku niko nije ušao slučajno. Pogotovo u parlament, mislim da je parlament ogledalo prave politike, ko nije u parlamentu ne može da očekuje da bude iskren i pravi političar. Mislim da je jedna stvar da budete u televizijskim emisijama, radijskim emisijama, na društvenim mrežama, ali kada ste u Skupštini pa čujete taj žamor, razmenu kritike, pa tad uspete da sačuvate fokus, to je... Ministar mi je najveća podrška i on je uvek neko ko mi kaže samo guraj napred i stvarno što se toga tiče ja ga gledam, sad ajde takav je posao, ja sam bio 34 godine, pre svega kad pričamo o poslu, prosto je tako, ali je neko ko ima izuzetno puno životnog iskustva i možda neke stvari na koje bih reagovao mnogo burnije, jer ja ne dozvoljavam da se prećuti, onda on kaže polako, razmisli. Možda ti nije sad trenutak i tako. Tako da što se toga tiče, takva podrška je izuzetno bitna. Kada mi je rekao, Stefane, stvarno si ovo super organizovao, ja sam pustio onaj snimak njegovog govora iz Batajnice, pošto sam vodio program na toj skupštini, i kada sam video da je to onako kako bi on uradio, meni je bilo puno srce i stvarno sam rekao, stvarno mi je bilo izuzetno drago, jer stvarno ako je neko što se tiče politike ima i taj istančan osjećaj za to kako treba pristupiti svemu tome, to je predsednik, tako da svaka ta pohvala izuzetno puno znači. Jeste, to je moj slučaj, baš evo dugo igram fudbala rekreativno, pre je bilo i dva puta nedeljno, sada zbog obaveza jedan put nedeljno igramo fudbal, zadesio me neki peh pred koronu, slomio sam nogu, ali dobro uspio sam da se oporavim, tako da pred koronu sam rekao neću više igrati fudbal, kako se završila korona, kako je bio onaj lockdown. Posle toga što kažu mladi daj mi svega, onda sam odlučio ipak da se vratim fudbalu, tako da sam se i vratio i evo sad igramo uspešno jednom nedeljno. Samo se nadam da će da bude, da opstanemo kao ekipa, jer ovde kod nas mi se uvek teško skupimo, lako posvađamo, zato je kažem samo je bitno da istrajemo, to je najbitniji kvalitet. Za koga navijam? Navijam za Partizan. Čak sam jedno vreme igrao u Partizanu pre nekih 20 i kusur godina u njihovim petlićima. Zamišljao sam sebe da bi se možda bavio time, onda posle u pubertetu zainteresovalo su me negde društvene aktivnosti više, društvene nauke, krenuo sam na taj put i evo tu sam danas desio. A mi u politici moramo da budemo, da kada se za nešto zalažemo, da i živimo tu politiku. Mi kao partija stvarno se zalažemo za porodične vrednosti i baštinimo tu tradiciju srpskog naroda i ja lično stvarno očekujem i nameravam da se ostvarim u toj porodičnoj ulozi, to bi mi bila velika i lična satisfakcija i mislim i mojim roditeljima koji stalno pitaju kada će unuci, tako da mislim da će to da bude veliki uspeh. Ja tako.